Mi smo studirali arhitekturu obojica i nismo se poznavali, pripadali smo potpuno različitim bandama i zapravo da nije bilo te neke ekskurzije gde smo se upoznali, mi vjerojatno nikad se ne bi ni upoznali, a kamoli sarađivali. Potpuno smo, dakle... Vjerojatno bi se upoznali, ne tako. Pa možda se ne bi ni upoznali. Da. U Finjskoj bili smo. Da, i bila je ekskurzija u Finjskoj, išli smo da obilazimo zgrade Alvara Aalta. I jednog dana, prilikom jednog od tih presedanja, bilo je prazno mesto u autobusu, pored Žoleta. I ja sam seo pored njega. Inače, dakle, mi smo došli do Finske i tamo smo mi putovali, ali nikad nismo seli jedan pored drugog, stvarno jednostavno. Ja, to je Kongres studenta arhitekture, to se da, dešava. Da, Kongres studenta arhitekture. Ja sam takozvano i te godine 50 nekog studenta, dosta Beograđana. U svakom slučaju, bilo je prazno mjesto pored Žoleta i seo sam, i to, sad putuje se tamo kroz ona bespuća Finske i sad počinjemo da pričamo šta koga zanima. Ispostavilo se da smo totalno različiti, da je Žoleta tada zanimala renesansa i neka vrsta perfekcionizma u izrazu i svemu, a ja sam bio suprematista. I onda smo se čudili jedan drugome kako je moguće da tebe zanima renesansa ili on kao kakav taj suprematizam, tako dalje i tako dalje. I mene je lično fascinirala ta različitost, ta totalna različitost u svemu, pa čak i u tim pozicijama u umetnosti. Osim što smo studirali dakle, arhitekturu, to je nešto što nas potencijalno povezuje. I eto, to je bio taj prvi susret, taj kontrast, ta kontra koja je meni dala nekakav signal, aha, to je nešto sa čim se vredi, u što vredi uložiti napor da se nekako približimo i da nešto probamo. Eto, to je sad, dakle, sa moje strane razlog tog nekakvog početka dalje diskusije, sad može Žole da ispriča. Pa dobro, ja se sjećam toga, se više sjećam toga da je na fakultetu bio neki grafički telje koji je prvo to otkrio, jer je bio najhrabriji valjda od svih da otvori vrata koje niko nikad nije otvarao i da ulete i da tamo vidi, to profesori nisu videli kada je on to uradio, da vidim neke prese za grafiku i da dođe i da mi predloži da probamo da učimo grafičke tehnike. I onda smo pitali čije je to, ovi su rekli profesor Grujić, a onda proto misle da idemo kod profesora Grujića sa nacrtne geometrije, što nije bio slučaj, nego je bio profesor Grujić sa likovne. Ja sam ga uputio, ne taj Grujić, nego ovaj Grujić, i onda smo otišli kod ovoga i ovaj je rekao kao nema problema, očistite, 3 dana smo čistili i onda je počeo da nas obučava klasične grafici, dakle zanat. I dao nam ključeve i to je trajalo 3 godine. Da smo mi kroz klasičnu grafiku počeli stvari da kroz taj zanatski deo posla da se upoznajemo i da radimo zajedno. Sami znate kad se radi grafika, gotovo 80% produkata je škart. Tu dok dođeš do perfektnog otiska, ili je faceta loša, ili je ploča zamazana, ili domazana, ili premazana, ili je ecovano, brecovano. To sad ima sve gomilo tih nekih termina. I nikad nije dovoljno kvalitetna i samo se numerišu i vrednuju tako perfektni otisci. Dakle, čak i u toj prljavoj grafici samo ta perfekcija dolazi u obzir. I onda smo se mi nekako i u tome pobunili. Pa kao zašto bi samo to, meni je, i obojci je bilo zanimljivije to što ostaje iza, taj trag te drljavosti, prljavosti, frljavosti, ta nesmotrenost, ta greška kao nekakav čoveči, čovekomerni trag. I shvatili smo u tom procesu zapravo da je škart ono što je naša pozicija, da nas zanima taj ostatak, taj otpadak, ta zapravo poetika odbačenog.
I onda iz te poetike grešaka nastaje da sam jednom momentu rekao pa mi smo pravi škart i tako je ispalo škart. A da nismo imali uopšte predstavu da u tom imenu ima art i dan danas mislim, to ne neka prijateljica rekla da to zbog arta, kao ne, nikakve veze nema, ni tada ni sada, dakle to je škart kao. Pa razvija se, u tom momentu počinje da živi škart, ne znam kako je to bilo sad formalno da je postalo škart. Velika je Prota napravio pečat koji da, ja sam napravio, na živice, jako veliki. Da, smo morali da presečemo i sad počeli smo da na neki način radimo radove zajedno. Krenuli smo zapravo kao što je sad taj škart nastao eto, nekom slučajnošću. Tako su prvi radovi nastali na tragovima iz neke prakse grafičke s jedne strane, a s druge strane nekakvim nasljeđem avangarde i neoavangarde kojom smo mi bili tada zaraženi. I prvi radovi su bili vizualna poezija. I mi smo odlučili da tu vizualnu poeziju koja je ispočetka bila na četiri formatićima običnih papira pretvorimo u plakate i da krenemo u ulične akcije. I to je nasljeđe grafike, znači odmah nekakvi multiplikati, odnosno sito štampa u sam izdat formatu, ali potpuno abstraktnih poruka tipa Q, retko slovo. A to je isto bitno razjasniti kako je to došlo toga. To su isto bitni pečati koje Prota ima. On ima neke stare setove čeških pečata. Onako vrlo lep font i to kad se otisne, tako nesavršeno je oblik slova, tipografija je dobra, ali kako je gumeni pečat, to ne daje savršen otisak. I to je impresivno. I onda naravno kad se uveliča. I to je bilo onako, bar meni je bio jedan izuzetno inspirativan alatka za rad. A Prota je pisao pesme i onda smo kombinovali te pečate, pesme i tako. I na plakatu to stvarno izgleda zanimljivo. To su bile abstraktne poruke, onako same sebi dovoljne, što bi rekli l'art pour l'art. Klasičan gdje smo mi, onako iz tih radova, to su ja četiri formati pečatirani tako, uveličavali smo ih na, mislim, B2 format i onda u sito štampariji, mislim da u Zrenjaninu, koja je bilo najjeftinija, dovijeli smo se, bi radili tiraž od 50 primjeraka i svakog ponedeljka ujutru 4-5 bi izlazili i lepili po gradu. Te plakate koji su, dakle, ne govore ništa. Što kaže onaj jedan prodavac novina što je prodavao na Trgu Republike. Kad smo ga pitali, možemo plakat iz tebe zalepimo? On kaže, može. I sad to pisao da kaže, eto, ku, retko slovo. On gleda, kaže, gdje se to održava? Dakle, čovjek je onako vrlo realan. Dakle, plakati su bili potpuno ono, sami sebi dovoljni, vizualni, čisto. Poetsko-vizualni plakati i svakog ponedeljka, u zavisnosti od toga koliko smo imali para. Onda je Prota došao na jednu odličnu ideju da proširi tu akciju tako što će objavljivati kod Darka Radosavljevića u emisiji koja je išla ponedeljkom popodne, je li tako? Ili utorkom, više da ne sjećam kog dana. Ponedeljak ili utorak, to je bila emisija o kulturi ili tako nešto. Skicen blok, njena emisija da radi B92. Da se akcija plakatiranja napravi džingl za to i da Darka pusti taj džingl koji je trajao možda 15 sekundi. I onda je Prota, ona je se složila, on je montirao neku muziku i tekst koji su čitali Rahela Ferrari i Stevo Žigo. Ulica plakat, da, zašto da ne. Radio koji je tada stvarno bio jako prisutan, jako bitan medij, tek se B92 nekako pozicionirao. Sjajno, mislim, to je bila toliko otvorena redakcija za svaku saradnju da je to apsolutno trebalo ružno reći iskoristiti, ali trebalo je sarađivati, trebalo je zapravo i to nekako uplesti u to naše iskustvo. Sa treće strane, opet nekakve prethodne naslage nekakvih prethodnih tih neoavangardnih iskustava, recimo mail art, koji je nama bio jako drag. Mi smo te naše plakatiće također slali anonimno raznim ljudima i redakcijama koje su nama bile interesantne i ovdje i po svetu. Ali jedno, kako bi se reklo, jednosmerno, bez naše adrese, samo sa Product of Škart i tako, da su mnogi zapravo i preko toga saznali za nas. Bila zanimljiva strategija, jer su očigledno ljude intrigiralo. Kad dobiješ jedno, pa dobiješ jedno, pa tako dobiješ 3-4 paketiće u roku od godinu dana, koji nisu ni zanimljivi bili očigledno. I tako smo si neki zapamtili. Onda kad bi se upoznali poslije mnogo godina, onda bi bilo
da, sećam se. Dakle, ja sam tako čuo za vas, Mileta je dobio. Pa da, da. Jeste. Deljenja, da, dakle, besplatnost kao osnovni princip. Dakle, dostupnost produkata koje radimo sami svima ravnopravno. Dakle, svima i preko isto, ulice, da, svima isto. Ili svima ništa, što je bio genijalan slogan. Svima Mikrobov i ovaj... Birali smo ih po nekom ličnom odnosu prema likovnoj sceni. Znači, neki ne samo likovnoj, ti si imao pa ne, širok dijapazon. Dosta je to bilo široko. Mi smo opet da bi napravili tu listu, jer nisu postojali zvanične liste, onda smo išli po tim nekim filmskim institutima da pitamo koja je adresa ovog ili onog reditelja. Znači, moraš da pokucaš na sva ta vrata da bi došao do nekog. I ljudi koji su nama bili važni. Tako da ljudi koji su nama bili interesantni i važni, mahom to. Kako, to je čeprkanje po tim često zanemarenim i potisnutim praksama. Dakle, kao što je mail art bio od strane zvanične scene često omalovažavan, pa i danas pomalo, mada sad ima nekakvu drugu istorijsku vrednost. Tako i pesnička scena, mahom zapravo provincijska pesnička scena, jer Jugoslavija je tada bila poznata u Evropi zapravo po broju pesničkih festivala. Svako selo, svako predgrađe imalo svoj festival poezije. I to je opet bio nekakav lep način umrežavanja i nekakve distribucije kulture. Ali sa druge strane, već krajem 80-ih pa 90-ih naročito, govorimo o poslednjim festivalima. Bukvalno ono gde smo mi učestvovali, to su poslednji jugoslovenski festivali poezije. To je tada već bilo toliko zamoreno da se pretvorilo nekakvu najstrašniju birokratizaciju koja više nema nikakve veze sa savremenošću, sa probijanjem i prevazilaženjem nekih granica jezika, poezije, izdavaštva i bilo čega. Ne, to je baš bio jedan već paket koji je tako bio strašan. I... Pa dobro, to mi smo bili, evo, konkretno da bili smo dva puta u Titogradu i ja jednom u Svetozarevu sa tim pesmama. Dakle, u odnosu ta tri festivala, onako, delovo je prilično konzervativno. Jer ja mislim, iskustvo sa time, prvi put dolazim potpuno, nema veze sa poezijom, onako, delovalo je sa strane da je to onako jedna prilično onako zastarela forma. Da, jer sad kao opet čitaoci tih pomalo marginalizovanih tada, još uvek etabliranih, ali nekako od svih kolega na fakultetu, retko ko je čitao recimo književnu reč i tako dalje. Ja sam baš pratio književnu literaturu, nisam pratio arhitektonsku literaturu. Izlazili su konkursi u književnoj reči i onda sad, u svakom slučaju da skratimo, odlučili smo da se poigramo tim birokratskim žirijima koji odlučuju ko će da prođe, ko neće da prođe. I bilo je uvek užasno malo eksperimenta. I tamo je prolazila poezija. A zapravo, poezija jeste u iskoraku, u prekoraku, u nekoraku. Dakle, ona traži nove puteve. Poezija je novi jezik. Ali to je u tim žirijima teško prepoznati. Ukratko, ima pa danas je teško da prepoznati. Se poezija predstavi ljudima. I ne samo da se čita sa papira. Da, i onda smo odlučili da prevarimo te festivale. I na prvi festival smo poslali poeziju pod Žoletovim mojim imenom. Moju poeziju, ali onako kao... Ti si poslao, ja nisam imao veze. On je poslao, mene zovu telefonom iz Podgori, Titograda, u stvari, kao dolazite tad, ja nemam pojma, pošto mi je on rekao, ja meni išlo na jedno, izašlo na drugo. I ja kao neki festival, da, ja samo govorim da. Ali to je opet ta mala dečija igra, jer ti moraš da kovertiraš, pa da pošalješ šifru, a onda svaki kovert je bio različite boje. Pa znaš, kao kad šalješ lažno pismo lažnom momku ili devojci, pa sad lažno se potpišeš. Tako i sad ja, recimo, u Žoletovo ime sam, ne znam, imao jedan rukopis i jedan. Ali proto, moram da primijeti nešto, sad si dosta kritičan prijeprema, ali sama činjenica su oni prihvatili tvoje pesme, koje su bile bitno drugačije od drugih pesnika, govori da nije baš to toliko bilo. Tvoje pesme su bile stvarno radikalno drugačije. Pa dobro, ali da, svejedno, možda u to vreme ne smatram da su baš nešto. Ono traju svaka po 15 sekundi, ne više od toga. Vrlo manifestne, dakle, ono, jedna, dve reči u redu i tako. I
neobične za sve druge. Kako su to shvatili da to izgleda konzervativno, prve veče kad smo došli u Titograd, skup u jednoj kafani i dolaze i oni uzmu i popiju onako pola čašnje, pola čašnje, jedan gutlje, već su kao pijeni. Glume pijanstvo ti pesnici i onda jedan po jedan ustaje i recituje pesnike iz naše slavne prošlosti tipa Ujević, koga se... Dis. Dis i tako, mislim, sve te veličine i onda i glume pijane. I sa, protiv meni je toliko smešno bilo da smo ovako se držali za nosevi ispod stola, ne možemo da izdržimo od smeha koliko je sve to izveštačeno delovalo. I sam festival sutradan prekostro nam je delovalo prilično klasično, gde jako potpuno outsider tu vidim, oni izlaze, niko ne zna pesme napred, nego drže ovako listi i list se trese, imaju veliku tremu. I list se trese, jer su zapaljeni, koji ne znaju napred svoje pesme, toliko se plaše, strah i tako dalje. A mi opet dolazimo, zahvaljujući protiv, pripremiš i scenografiju celu, ceo performans kako će izvesti pesme. Tu smo porazbili neke vaze, čaše, bacili konfete u publiku, što je naravno to bila revolucija u tom momentu. Dakle, ono, mi smo bukvalno izvršili neki atak na publiku. I svi smo zapamtili naravno šta smo mi napravili. I eto, sticajem okolnosti, postali smo ta izvođačke zvezde tog festivala, da sam ja sledeće godine se protao hrabruje, pa šalje pesme pod svim mogućim imenima naših prijatelja iz arhitekture i 8 nas ulazi u finale od 24. Kao jedna trećina festivala su lažni pesnici koji čitaju moje pesme, ali opet jedne su... A to niko ne zna sem nas osmora. Erotske ljubave, za svakog su napakovane dovoljno različite da oni ne posumnjuju da su to, da je to iz istog... Dakle, to je baš jedna neka diverzija bila punkerska, ali opet i sledeće godine, dakle, ovi čitaju, drugi prijatelji čitaju klasično, a prote ja izvodimo performans. Gde ja osvojem treću nagradu i onda posle idem na gostovanje, ne znam, Radio Televizija Crne Gore i razgovaram sat vremena u radio emisiji sa ljudima koji to slušaju o poeziji, da nisam, nemam blage vede s poezijom. Dakle, to je baš bila jedna diverzija. On dobije nagradu, da. Da. Pa počnemo u tome kako tumačenje poezije, i to je kroz pesničenje je tu dosta doprinelo, da insistiramo na tome da ljudi, da ohrabrujemo ljude da poeziju predstavljaju na drugačiji način, na način koji će biti nekome koji nije zainteresan poeziju zanimljiv, da ga uvuče u to. Dakle, poput mail arta. Ne postoji nekakav kontinuitet, niti negovanje performansa kao takvog. I onda je on potpuno godinama bio izbrisan sa pesničke scene. I sad nije to ništa novo, naravno, radio se performansi, bilo je divnih eksperimenata i ovde i napolju i tako dalje, ali sad evo to, nekako kraj 80-ih, početak 90-ih, to je bila jedna zaista užasno formalna, striktno čitačka pesnička scena. Moraš da se ogledaš u odnosu na ta tri što smo videli. Dobro, možda da. Možda je bilo i nečeg drugog, ali mi to ne znamo. I to što Žole spominje, kuvarice i tako dalje, i horove, poput mail arta, samo ponovno da se vratim, to su sve nekakve često zanemarene i otpisane umetničke forme. Dakle, narodna radinost, naravno, potpuno otpisana, horska umetnost, naravno, to je bilo zakucano u jedno vreme partijsko, nekakvu prigodbenu umetnost, pa posle toga sad i dan danas dosta, kako bi se reklo, verski okrenuta i religiozna i nekako patriotska, patriotski repertoar, pa i festivali poezije, znači kao poput ovih festivala poezije iz 92. Poezija je još uvek jedna teritorija koja je zaista nepotrošena, koja toliko zapravo kako bi se reklo, obećava, kao dečko koji obećava, mesto koje obećava. I onda, evo i sada u nekim novim formatima, bili su tu saradnje sa nekim dečjim horovima iz domova i tako dalje, isto nekakvi mali eksperimenti na ivici radionice, koji opet čitavu tu grupu izvuku iz svog malog geta u neki drugi grad, u neku drugu saradnju, u neko drugo deljenje pozicije moći. Jer ako umetnost išta ima tu privilegiju da može da sa jedne platforme nešto kaže i da to malo ovako zavrti okolo. Tako da ta vrteška umetnost zapravo mora da bude svima dostupna. E onda smo hteli da, pošto smo imali dosta drugara koji su bili
isto zainteresovani za discipline koje se nisu ticale direktno arhitekture. Jedan je bio zainteresovan za skulpturu, ovaj jedan za nameštaj, Ivana Filipović za strip. Ovo smo hteli da zajednički kao grupa da radimo. Iz razloga možda da bi imali veću vidljivost, ali iz druge razloga da bi bilo zanimljivije. Uvek je zanimljivije u većoj grupi raditi sa toliko zanimljivih ljudi. Međutim, ovi drugi nisu baš nešto bili za grupni rad. Tako da smo na kraju ostali samo na dvojici. I, dakle, paralelno sa tim, uključujemo Vesnu Pavlović, koju poznajemo još ranije na liku na FDU, jer smo prve akcije radili sa Nikolom Majdakom, njenim kolegom sa FDU-a. Tu ima jedan drugi aspekt. Vesna Pavlović, to vreme moja devojka. I proti uključuju grupu i tu sad grupna dinamika, ovako, to je dosta bitno. Kako mi donosimo odluke? Naravno, pošto smo različiti smo dosta, onda dolazi često do rasprave. I onda, da ne bi dolazili u tu pat poziciju, da ne možemo ništa da napravimo, onda smo napravili neki interni dogovor, da otprilike sad on nešto iznese, ja imam kritiku, ali ako ne predložim nešto bolje, ide to što je predloženo. Dakle, mora da bude nešto bolje. Bolji potez na meniju. I tako da smo se nadglasavali na neki način. E, Vesna dolazi i Vesna je sada glas koji prevage. E sad, naravno, to je tu protiv, ono dobio zato što je fenomenalan i manipulator i zavodljiv, šarmantan. I Vesna je uvijek glasala na njegovu stranu, a ne na moju. Tako da je onda zanimljiva grupna dinamika u tom momentu. Dobro, Vesna je, kako bi se reklo, uragan, a ti si kočničar i onda često je bilo to u korist. Ja sam razlog zašto, ali to je verovatno to često zakoči stvar kad previše razmišljaš. Kroz tuge smo uključili sve druge iz te mikrozajednice koje smo znali. Recimo, mikrob je kod Žoleta dolazio da čita besplatno vreme. I onda... Nije to bilo besplatno čitanje. Ja sam stavio 12 sati i ljudi dolazili. I časkali se, i mikrob je dolazio isto i on voleo da čita sve tu političku literaturu. Mislim, se mi nije prodavalo. Tako, nije samo vreme. Dobro. Vreme je bilo glavno. I onda je pala ta trampa čuvena sa Žoletom. Da, onda se Žolet dogovorio, ajde, ako već dolaziš, ako već dan gubiš čitav dan. Ne, nije tako, nisam mu to rekao. Nego, oni se, mnogi su sedeli, ali i onda bi mikrob bi žickao ono za sendvič, za pivce i tako dalje. I što bi mu i ja ili tu ko bi bio kupio i onda mi smo volili njegove maske. Među prvima i jedinim u to vreme, malobrojnima, pardon, ako da smo baš izuzetno voleli. Čak smo u prve dve izložbe mi postavili se, on napio ko prasac. Zvao nas je da mu pomognemo i onda bi se napio i onda bi mi postavljali negde u gradu neke male galerije. Tako da, strahovito, jako sam voleo njegove maske i prote. Isto je onda sam ja predložio jednog dana. Kao, pep, Sale, ja volim tvoje maske, ajde napravimo. Mislim, ako voliš, čitaš, nosi vreme kući, ti mi doneseš masku, ja ti vreme. Onda dušem prihvati, ja još više i tako to trajalo godine i po dan. Da sam ja dobio masku za vreme. I to je, to me Milikica dopisuje, kaže, već onda si imao nos da budeš kolekcionar i ovo ona. Uopšte nije bila namera, ali užasno sam ponosan sad što imam tih oko 64 maske. Dakle, Milica, upoznaš neku u kafani ili ovom onom, pa primetiš da imate zajedničke stvari, pa sličan smisao za humor, ovo ono, i prijateljstvo se razvija. I onda dođe do saradnje ili ne dođe do saradnje ili tako. Makom se ta scena, da, ono što priča Žole, oformila oko Skicen bloka zapravo i oko tog radio BDV2 i Darka je zaista uticala da se neki ljudi upoznaju. Recimo, ona je od početka rekla, vi morate da sretnete mikroba i tako. Tako da smo mi već u tuge, sad kad si pitala, uključili sve te koje smo upoznali umeđu vremenu, za tih godinu i po dana. Učestvovao je i Talent, učestvovao je i Mikrob, učestvovao je Srđan Valjarević, pa čak i Luna Lu je učestvovala. Gomila ljudi, više se ne sjećam. Dakle, svaka akcija je imala svoju temu i onda smo kroz tu temu zamolili nekog od tih drugara da napravi i gumicu kojom smo pečatirali ručno te tugice i posedeli i tako dalje. Znači, i kroz tu gumicu i kroz taj pečat, a i kroz uličnu akciju, pa posle i kroz fotografije Vesne Pavlović, pa i plakate koji su se onda lepili po ulicama i slično,
smo usložnjavali i širili taj krug najbližih saradnika, koji je zapravo, sad u vezi sa tim širenjem kruga, možda bio najradikalnije postavljen 1993. kada smo na Arhitektonskom fakultetu postavili tada zamišljenu himnu arhitekture Armatura. I nju smo komponovali u saradnji sa Anom Karapešić, kompozitorkom. Učestvovao je Mikrob, učestvovala je grupa URG, učestvovao je Mark Hocker iz Velike Britanije, učestvovao je hor srednje škole Josip Slavenski, je li tako? Slavenski. Tako je to bila opet Vesna Pavlović fotografija, Branko Pavić, papirni produkti, Arhitektonski fakultet kao mesto dešavanja, pet puta ponovljena priredba jer je bila velika gužva, nije moglo da se uđe. Znači sve se to nekako pretvorilo sad u nešto što, sa čim nismo imali prethodnu praksu. Znači jedan događaj koji je takođe off. Znači ni na jednom prostoru do tada predvidljivom gradskom, nego stvaranje novih teritorija, okupaciju novih teritorija. 1999. godine, po povratku iz Belgije, mislim da je to, smo bili isprovocirani umetničkim videoradovima koji su u to vreme počeli da izlaze u Srbiji i da smo se malo nervirali oko toga, da sam ja jednom momentu rekao proti da mi idu žice radovi umetnici koji se bave, da kažem, nekim problemima, tipa manjinama, ovim, onim, lupetam sad, nije ni bitno, da se bave time i onda na kraju koji od toga ima koristi, koristi ima samo umetnik koji napravi taj rad, ovi subjekti, objekti toga, ništa, oni ostaju dalje manjine, ostaju dalje siromašni, ostaju na Kosovo, ostaju ovom onamo. I da je tako nekoliko tih radova koje smo videli nam je baš išlo na živci i onda se rekao proti, kao proto ako radimo sa grupom i ako uopšte voleo bih da ne bude tako, nego da svi koji su učestvovali, da imamo svi zajednički neki interes, da ne bude da na kraju samo mi izlačimo profit, odnosno korist, što u većini umetničkih radova po svetu je i slučaj. I tako smo došli na slučajni deo hora, kad su nas je paviljon pozvao da predstavimo svoj rad prvi put 10 godina i mi onda to spajamo i kažemo napravit ćemo audiciju za hor da bi opet to predstavili na jedan drugačiji način naš rad. I pravimo audiciju za hor gde dolazi 50 ljudi posle radijske audicije i mi izlazimo pred njih, očekujući će biti audicije, mi izlazimo pred njih prota i kaže nema audicije, svi ste primljeni. I oni naravno iznenađeni i tu počinje rad sa horom. Dakle, od tih 50, da kažem, trećina je bila muzički obrazovna, dve trećine nije. Su došli tu ovako. I tu kreće hor i tu mi formulišemo način rada u kolektivu i tu ostvarujemo tu našu želju da svima isto. Dakle, nema toga da mi sad putujemo i predstavljamo hor po svetu, a oni ovde pevaju za nas, nego ako idemo, idemo skupa, svi zajedno. I tu se druge stvari formulišu, gde smo prvi par godine bilo tu onako povuci potegni, nije lako raditi s mlađim ljudima, ono, dinamika je različita, zakažeš probe u 8 sati, oni počnu dolaze u pola 9 i 9, onda do 12 sati ne može proba se završi, a prote imamo potpuno drugačiji radni dan, oni su tinejdžeri ili studenti, ono, imaju beskonačno puno vremena. I tu sad dolazi do prepirke između nas, gde ja kažem proti da pre ili kasnije oni moraju da postanu samostalni, da ne zavise od naših otključavanja ključeva, da im ne pripremamo kafe i da ih tretiramo kao malu decu, nego da ih osamostaljujemo da bi u jednom momentu uveli samoupravljanje, odnosno pustili ih da oni sami budu svoje hora, ne da im na dvojica starijih popu iznad glave. I pripremam teren da se hor u jednom momentu osamostali, da bez nas, da mi izađemo. I to je ta priča da sa horkeškartom koji je postao horkestar, na koji sam ja možda najponosniji od svega što smo napravili, jer smo u startu hteli da nismo hteli da udarimo pečat, naš pečat koji će sve vreme sad, to je škart, nego ljudi žive svoj život i nastavljaju bez nas. Jer sad ti nemaš zapravo nikakvu metodologiju koju slediš, niti ikakvu strategiju. Drugo ili treće ili peto, to je samofinansirano. Znači, svi naši i prethodni samodat projekti su samofinansirani. Tako isto i hor. Dakle, Žola i ja smo, radeći grafički dizajn, izdvajali mesečno u početku novac i plaćali dirigenta koji je radio aranžmane i koji je dirigovao horom.
onog momenta kada se to malo rasklopilo, upada umjesto dirigenta devojka koja svira klavir i postaje dirigent. Tako da je to postala i nastala je ona divna zapravo nekakva kao mašina, kako se zove mašina koja radi sama, to je perpetuum mobile. Dakle, stvar se samo obnavlja. I onda su iz hora, dakle, već krenule i ljudi koji pišu pesme, koji rade aranžmane, pa su se posle menjali i dirigenti. Evo sad već, pošto hor postoji nekih 19 godina, promenilo se, mislim, nekih desetak dirigentkinja, dirigenata. I to sjajno funkcioniše samo od sebe. Što je bitno u kolektivu? Bitno da ljudi uče jedni od drugih. To je jedno od dostignuća hora, da smo mi učili od njih i oni od nas, uprkos tome što smo bili duplo stariji od većine. I što sam ja shvatio umeđu vremenu, radeći s tima, jako je bitno da ne postoji centar moći. Jer smo to doživjeli sa dirigentima, uglavnom da kad je neko dirigent, onda idemo na neki, imamo zakazan koncert, ako se dirigent razboli, 50 ljudi je paralizovano. I meni se to nije dopala, ta ideja uopšte. I sam shvatio da mora da postoje alternative uvek. I onda kad smo napravili probu, desilo se slična stvar i to je mene natrebalo da naučim da sviram gitaru. Danilo jednom je bio nešto, imao ispit pa nije mogao da ide i onda je koncert bio pred otkazivanjem i onda je upala midica kao alternativa. On se shvatio pa da ne može tako. Dakle, tu mora da se dođe do... Mislim da je tome pričao onaj čovjek na izložbi koju ste vi imali, Oliver Ressler, pa onih 11 alternativne ekonomije, pa jedan on Amerikanac, Michael Albert ili tako nešto. Dakle, da što više ljudi raspolaže sa znanjem u kolektivu. Da. U Belgiji? Pa to je zanimljiv period, to je 6 mjeseci. Koliko smo bili? 6 mjeseci tamo sa Migrate-a. Pa to je onako zanimljivo iskustvo. Ali onako bilo je tu povuci potegni, nije to išlo baš najlakše. Dobro, kao i u svakom kolektivu, ali definitivno dragoceno iskustvo. Izuzetno, da. Jer, recimo, kroz rad sa Migrative Artom smo po prvi put počeli da osvajamo teritorije radionica. Znači, ne više ni kolektiv koji ima taj nekakav prefiks, možda umetnički kolektiv, pa koji ima nekakav nužan proizvod kao takav, polu samonametnut. Znači, hor, okej, on hor peva i koncentrira i tako dalje. Kod radionica postoji taj beskrajan proces u kom ti možeš zapravo da realno eksperimentišeš i da ne budeš ikako uslovljena produktom. I to je nekako kasnije zapravo, mislim, nas osnažilo i inspirisalo da i neke druge kolektive, osim hora, iniciramo i da nastavimo i dan danas, i kao zapravo jedna potpuno paralelna praksa grafičkom dizajnu od kog živimo, manje više, su radionice. Dakle, ta vrsta opet nekakve nove distribucije znanja, o čemu priča Žole, i nekakvog novog učenja obostranog i tog traganja za, kao što, osim radija B92 koje sam spomenuo, kao bitnu tačku oko koje se okupljao veliki broj ljudi koje smo upoznali. Druga bitna tačka su Žene u crnom, sa kojima počinjemo da radimo 92. Također i preko kojih i sa kojima upoznajemo širok krug raznih aktivistkinja, saborkinja itd. I sad, kad se vratimo na 2000. godinu, zapravo preko Žena u crnom upoznajemo grupu žena samohranih majki izbjeglica koje su tada bile u Zemunu, jer je jedna od Žena u crnom bila osnivačica te grupe, žene samohranih majki izbjeglice, i onda sa njima krećemo u akciju. Smo želili da taj tradicionalni jezik pretočimo u savremeni jezik i da te radove gurnemo na tržište. To je prvi put da smo pokušali da gurnemo na tržište da bi novac koji se zaradi prodajom kuricama njima pomogao u preživljavanju. Gdje smo mi bili samo posrednici, nismo uzimali nikakve procente, ništa, nego samo... Dakle, to je to, a pesničenje je druga priča gdje smo sa tim knjižicama uveli tih 100 dinara ulaz i nagovestili ljudima da sa 100 dinara finansiraju knjižicu i onaj ko dođe u oktobru, plati 100 dinara, dobije knjižicu iz septembra i plaća knjižicu za novembar.
I ljudi su to znali, da sa svojim novcem da, koji daju u oktobru, da će dobiti knjižicu u novembru kad uđu na pesničenje. I na taj način smo samo skratili taj put, jer obično država uzme od nas svih poreza, onda stavi u budžet, onda iz budžeta uzme ovako mali deo za kulturu i onda tome raspravlja kome će da date ostatke. A ovde je to samo ono direktnije išlo. A ja bih rekao jednu drugu stvar, šta je lepota zajedničkog rada, recimo. Ja dolazim iz timskog sporta, iz košarke i neko uvijek je, tu sam već doživio kako je lepo kada zajedno sa ljudima deliš nešto i pobeđuješ i gubiš i tako. Tako i, i u radu, grupnom radu sam nekako od uvijek ka tome naginjao, zato što mi se činilo to dragoceno, sam sam dosta nesiguran. I onda mi je jako potreban taj glas sa strane. Neko ko će mi pomoći, ko će kazati ovo je dobro, ovo nije dobro. I ti glasovi koji se nadopunjuju u zajedničkom poslu, to je nešto što meni izuzetno prijaje. Tako da smo paralelno s time se bavimo i dizajnom i od toga živimo. I tu imamo još jednog prijatelja Peru. I taj studio nas trojice, svi potpuno različiti ljudi, na jednom mestu mi je bila jedna od najljepših kombinacija koju smo ikad imali. Baš sam uživao u tome da, imamo, da radim u zajedničkom studiju sa ljudima. Timski rad me oduševljava. Sadno i zato što to je bio proces učenja u stvari. Rad sa ljudima je proces učenja. I to je jako bitno da se razbije taj monopol umetničkog autoriteta sa ljudima, da ti kad radiš nekim od svakoga nešto naučiš. Ti od njega, i to je obostrano učenje koje je dragoceno. Tako da s te strane meni je ta kolektivna dinamika kada pominjem, stalno mi je to u glavi kada ste to pokrenuli, to je nevjerojatno važna stvar da mora da bude ravnopravnost, da se čuje svačiji glas i da se onako da se uvaži, onako nekako verujem da kolektivna pamet tu može dalje da stigne od individualne. Kaže neka poslovica, kaže ako hoćeš brzo da ideš, idi sam, ako hoćeš daleko da ogoraš, idi sa grupom. E tako da je to. Ili što kaže jedan naš drugar iz pesničenja, ko zajedno diše, ne gubi dah. To je stvarno manifestni, ljubavni, kako god shvaćen stih. Ali u kolektivu, inače, to je isto jedan aspekt koji sam od emigrejtora, pa sam to naučio, koliko su svađe konstruktivne. To je prvo emigrejtora. To su umile budu žestoke svađe, ali ta je takozvana, kako je to rekla Ivana, konstruktivni sukob, tako nešto. Mislim, ume da bude iscrpljujuće, ali jako bitno, zato što u suštini, posle sam kod hora to isto naučio, stalno govorio proti, kojima su sviđali više oni što ćute, a meni su više sviđali oni što kritikuju. I sam stalno govorio da kritika u stvari ti saopštava da nešto nije u redu. Kao kad te nešto boli na telu, onda to je neki signal da, koji kaže nešto nije kako treba. Jer se stalno govorio protiv, treba slušati ovi koji stalno kritikuju, znači očigledno da nešto neštima. Tako da je to dragoceno što u današnjem, naravno, političkoj sferi kod nas je to, ono, mislim, to je generalno ovde, da kad neko nešto kritikuje, što to je žilja kao uvredu. Ali kritika je strahovito dragocena. To možemo sljedeći pola sata, ali evo, ključna stvar je, kada smo dobili ponudu za Bienalu u Veneciji, bile su tri glasa u grupi. Ja koji sam bio protiv, da učestvujemo na konkursu, protoko je bio za i Pera je rekao, ako ima para, hoću. Ili su Peri trebali pare. Vrlo prosto i jednostavno. Zašto sam ja bio protiv? Zato što mislim da je Venecijanske bienale prevaziđena forma nacionalnih paviljona, to je 19. vek. Ja sam rekao, idem u Veneciju da predstavljam državu Srbiju, ne osjećam se kao reprezent. Ne vidim zašto bi to radio. Proto je bio za, ne znam zašto, objasnit će. A uglavnom, to je bilo onako ta tri glasa i onda smo kao ajde, Pera je tu prelomio stvari. Ja sam se rekao dobro ako ste vas dvojica na tu stranu i onda smo, naravno u ovom momentu kada smo doneli odluku da, tu onda sam bio legitimni član, nisam se štedeo. Dakle, mislim da je jako važno biti lojalan u tom trenutku, ali eto, ja sam bio protiv. Da, ostalo na tom paviljonu piše paviljon. A sada ne bi predstavio ni ludilo. Dakle, onda 2010. je to bilo u onim okolnostima kao tu bi mogao ovaj da podnesem, ali sada ne bi predstavljao ni podrast.
Da. Na paviljonu ostalom piše Jugoslavija, tako da je to paviljon Jugoslavije. Da, i to je bilo da stavimo srpsku zastavu. I ovo ono, pa to bilo sa Jovan Mitrić, inače super, odličan predsednik žirija, ali bilo, mi smo sve moguće načine hteli da izbegnemo to i onda smo za svaki slučaj pojeli burek u masteri malo zastavu da bi imali rekao ne, ovaj, želimo da bude ovako Jugoslavija i... Tako i sa treće strane, to je bilo arhitektonsko bijenale, tako da ponovo je to nekakav iskorak iz zvanične likovne scene, koja vjerojatno, mislim, svejedno. Sada ne komentarišem i to je meni bilo drago. Nekakav pomalo zanatski tretman. Mi smo kao arhitekte koji nisu arhitekte. To je bilo izvanredno, zato što na arhitektonski tu imaš tim arhitekata koji je u žiriju i to su ljudi koji znaju kako da naprave izložbu. Nema zezanja. Može da se uradi i nema, to stvari ide. Ne. Ako ima tehnički problem, oni rešavaju. Jovan je fenomenalno sve rešavao. Ono, kad god bi bilo nešto povuci potegni oko para, oko ovog onoga, on bi vrlo to lepo i sa organizatorima, tu ima milion ljudi koji bi hteli da otkinu nešto i Jovan je fantastično to držao pod kontrolom. Da, Jovan Mitrović i Branko Pavić su bili u tom nekakvom bordu. A sad, samo da kažem da je bilo za nas možda dragoceno iskustvo opet primjene poezije u nekom novom kontekstu. Da. Znači, poezija kao nekakvo opredmećenje pomalo nadrealnih objekata. Tako da, eto, i s tim smo se poigrali, to smo izveli, bilo je zaista sjajno. Ponovo smo pozvali hor da ide sa nama, znači opet umjesto nas dvojice, trojice privilegovanih, bila je opsada Venecije. Ali, i... Stevan, dragoceno iskustvo. Da, prvi da. Put na tom nivou, na državnom nivou, bukvalno predstavljaš državu Bijenale Venecije, sve to. I jedna stvar koju moram da kažem, pre nas je, ne znam ko je bio pre nas u paviljonu, i naravno nije počistio. Nego smo mi gulili prvih 5 dana, smo gulili lepak sa poda. Bili su neki tepisi, nešto. I kada rekao sam, ovo nama ne sme se desiti. Dakle, želim da izađemo i dostavimo za onog sledećeg čiste zidove. Naravno, kad smo to predložili, kad se završio, rekli smo ko hoćemo da idemo, da okrećemo. Kako, ne, nema veze, to će oni sledeći da uradi. Pa, Kassel, sećam se dobro, da. 2005, oni se zvali, tako nešto. Upoznali smo se godinu dan pre toga i pozvali smo tu izložbu gde su oni pravili izložbu u kolektivima. Sam osjećaj na izložbi bio iznadredni, su svi bili kolektivi i umjetnički ego je bio daleko na manjem nivou nego inače. Tako da je tih nekoliko dana u Kasselu fantastično. Dakle, eto, obično, sećam se prve izložbe koje smo imali u Škucu, kolektivne, kada je Di Bidon. I to je isto nezaborno iskustvo da je autobus umetnika iz Beograda dolazi u Ljubljanu, umetnici ulaze u Škuc i otprilike kako ulaze, ovako gledaju zidove, ovako bacaju ranac, ovo je moj zid, ovo je moj zid. Bukvalno u 5 minuta su zauzeli prostor i protiv ako stojimo, ne snalazimo u takvoj situaciji. Ja odlazim u WC i kažem protiv nije loš WC, možemo ovdje niko nije bacio ranac. I šta se desi? Zalepimo plakat u WC-u. Odim u Škuc pre 2 mjeseca, plakat i dalje stoji. I ja isto kad sam bila vidim baš plakat. To je plakat iz 94. godine. Da. Dakle, tu smo se prvi put suočili šta znači umjetnički ego, jeziv. A kolektivna kreativnost je prva izložba, mislim, možda ne prva, ali to se dobro sećam, utiska za te izložbe kako je bilo fantastično. Svi su bili ovako ljudi koji potiču s kolektivu, neko je bilo jako opušteno, divna atmosfera. I istovremeno, genijalna spremnost kolektiva VHV da pozove čitav hor da dođe u Nemačku i izvede program. Da, tako da je to za naš hor bio ogroman izazov da putujemo toliko daleko i posle toga smo išli i u... Ne, mi smo uvek, kad bi nazvali na izložbu tih godina, mi smo predlagali hor i da hor dođe i onda bi organizator... Ali evo, pola minute, sad zapravo mala podvala, pošto trebali da pevamo u Kasselu, jedan dan onda smo rekli, aha, dobro, ako smo već u Nemačku, ajde da se samo predložimo da odemo i u Schloss Solitude. I onda smo mi predložili kolegi Misije Joliju da odemo u Schloss Solitude, znači nas 50, znači to je sad 69 soba. Na što je Jolio rekao, pa Luci, stvarno, ne želim s tim da imam posla, stvarno si... Neće sigurno prihvatiti. Ali on je prihvatio. I onda tuc, i čovjek prihvati. I onda smo otišli i u
gde u ZKM, je li tako? Da, da, dobro, to je tako da, mislim, bitno, lepe su te male podvale, ako si negde pozvan, daj, mislim, još malo otvori prostor da, da ljudi stvarno dožive nešto, mi smo tamo već bili, aj, ajde, ajde neko drugi to da vidi, da, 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 da neko treći ovaj, to čuje, tako da, da mi je baš bilo drago da smo bili na izložbi i ostali smo ovaj, stalni saradnici, sad u vezi sa tim, sarađujemo sa saradljivima, VHV su zapravo jako drago saradljiv kolektiv i svake godine ovaj, ja. Pa nešto novo napravimo sa njima. To smo isto naučili jednu lepu stvar sa horom. Ne dolaze novinari da pitaju sad šta hor peva ovo. Ono. Ja kažem, pa šta mene pitate, pitajte ovi iz hora. Onda oni odlaze, mislim, pošto ne želim, mislim, treba da se raspodeli sve na, na svima isto. I sad ovi horisti dolaze, novinari kod njih horisti dolaze kod mene. Šta da im odgovorim? Pa, i onda shvatim da, da tu treba da se razbije taj ono, hijerarhijski model, da da svi učestvuju više u, u stvaranju pesama i onda dolazi do toga kao ljudi predlažite pesme da ne bude samo prote ja predlažem. I tako ljudi počne predlažu pesme i da se osamostaljuju. Meni izložba kao takva nije bila uopšte bitna. To je bila samo prilika da neke stvari malo eto, izvadimo iz naših kutija i pokažemo. Ona nije imala nikakvu strategiju, nismo stigli da napišemo ni legende, ali smo se odlučili da svake večeri radimo javno vođenje i da opet poput osvajanja arhitektonskog fakulteta i tako dalje osvojimo muzej na novi način i to smo prozvali balkanskim ratovima, balkonskim ratovima, pardon, balkonskim ratovima, gde smo sa balkona opet svake večeri pravili nekakav mali pesnički performans. Tako da to mi je bilo interesantno, taj susret sa publikom svake večeri gde su onda ljudi mogli direktno da pitaju o čemu se radi i onda smo imali ponekad i goste gde su oni pričali o sebi. A to je jedna, druga strana, proto kaže nije bitno. U tom smislu pitali smo se zašto sve to, ali ja mislim da je s druge strane važno zato što smo strašno neodgovorni prema sopstvenom radu. A to ne sme da, dakle, ponašamo se baš ono kao što ne održavamo. I to je bila prva prilika da mi stresemo taj rad i na neki način sistematizujemo. A to je jako važno, mislim, za svakoga da sistematizuje to što radi. I tako, kod nas je sve to tako nešto zbrda zdolo po šupama. I to je jedna, ako neodgovornost, ako mi sami ne poštujemo sopstveni rad, teško očekivati drugi da će poštovati. Mi smo čak i živjeli malte ne neko vreme u CZKD-u. I on mi je prvi otvorio vrata institucionalno, evo, ako baš pitate, dakle mi smo pre toga po nekim šupama, rupama imali zajednički studio i onda nam je Borka predložila da dođemo kod njih, imali su jednu sobicu iznad tadašnje ovaj, ugljarnice i tu smo ušli. To je bio fantastičan dogovor. Danonoćno zapravo provodili vreme tamo, zaista. Oni nama studio, mi njima dizajn. To je bila ta dobra trampa, da, ovaj, direktno, što kaže Žole, ovaj, svima sve. Tako smo i iznutra bili dizajneri, a tokom vremena smo učestvovali u raznim akcijama. Tako da su Bonovi, recimo, bili deo jedne akcije koju smo radili zajedno sa Dušanom Makavejevim i nizom drugih autora. Zvala se Žudnja za životom i eto, to je jedan produkt koji je tu krenuo. I mali, slušaj mali čoveče, to je bila akcija. Da. Oni su nastali u okviru tog festivala i onda su nastali svoj život. I drugo, evo sad jedan produkt koji smo radili zajedno sa grupom apsolutno tada, 96. u Mostaru. Dakle, Mikrob, apsolutno, Kazimir i Škart. Proizveli smo jednu knjigu Fisija koja, zapravo opet format koji je podcenjen. Book Art je u pitanju, dakle neka edicija od 50-ak primjeraka, gde smo objedinili naše iskustva u Mostaru, jer opet u saradnji sa CZKD-om i ženama u crnom smo bili deo neke leteće učionice, radionice, to se zvalo LUR, koja je odmah posle rata 96. išla u bivša ratna područja i okupljala nekakve eto, zainteresovane sa raznih ex-EU teritorija. Tako da preko CZKD-a zaista novo umrežavanje i nekakve nove prakse koje do tada nismo imali
jedna ovako divna pružena ruka da možemo da budemo tamo, da koristimo taj prostor i da i sami iniciramo razne druge stvari. Tako smo hor zapravo počeli tamo, hor hor Keškart. Sa treće strane, Rex kao također institucija sa kojom smo sarađivali od početka 1994. godine, gde smo isto niz stvari u saradnji sa njima uradili. Između ostalog, pesničenje je također eto, jedan Rex format koje je trajalo 5 godina svakomesečno. Što znači da postoje zapravo saradnje sa institucijama, ali evo, lepo ste rekli da su obe institucije, odnosno i CSKD i Rex, nekakve kao prvo to su tada bili nezavisni kulturni centri u 90-ih, a kasnije nevladine, zapravo... Nevladine, kako već. Što kažeš? Nevladine institucije. Da, nevladine institucije, odnosno opet nekakve samoorganizovane institucije. Znači, kakav je odgovor? Sarađujemo sa saradljivima. Pa dobro, nije to pravilo, ali ja bih rekao još jednu stvar. Nije lako reći ne, ali kako smo stariji, tako ako nas neko pozove, onda gledam pomalo i šta je stoji u pozadini. Ne, so, ne, so, ne, so, ne, so, ne.